Idemo, momci. Evo nas ponovo. Pogledajte ko je sa vama. Boža, posle dugog vremena, vjerojatno sam vam nedostajao. Danas radimo Shift 2 Unleashed. To jest, može tako da se zove, može se zove i Need for Speed Shift 2 Unleashed. Ali kao što znate, sljedeći projekat Shifta bit će samo pod nazivom Shift. Više nije zajedno sa Need for Speedom. Bla, ima tu puno priča. Da se vratimo na igru. Znači, previše realna igra. Skretanje, automobili, staza, sve je tako određeno da ono, evo pogledajte sada, imate 5-6 kamera, najbolje je određena u kokpitu, ali imate u kokpitu iz kacige. Vidite na ivici ekrana, da, kao taj sunđer i to sve od kacige, znači ekstra je određeno, malo je teže voziti tako, ali i ovako ja u ovoj igrici nisam neki pro vozač, tako da izađem na svaki trenutak. Malo ćemo se voziti sa mnom dva kruga. Pa šta da kažem, u ovoj igrici nema nešto mnogo da se govori. Izbacio je Electronic Arts. Engine ne znam koji koristi, nije kao ovi novi Need for Speedovi. Ali prelepo izgleda. Staza trenutno je brno. Automobil znate ko je. Pagani. Huara. Ne znam kako se zove, ali nije važno. Važno je da je previše brz. Da, inače ovu igru je tražena od jednog dečka. Jako je nepregledno, vidite koliko je nepregledno voziti u ovoj kameri. Da, što sam teo kažem, vidim, krenuli su malo brže subscriberi, viewsi da ne pričamo, idu, ko prosti. Alan Wake prošli koji sam snimao ide odlično, ima nekdo oko 500 nešto pregleda. Znači, subscribe, like, share, obavezno. I Gotke je bio u prošlom klipu radio snimanje njegove mašine, kao isto tako zatražili. Šta kažete, a? Zver, kao što sam i rekao. E sad, njegovu možemo da snimamo, ali ono, ne znam, možda i Stefinu, a teško, ono, ja jeste imam ok mašinu, jaku, ali cable management, kućište i to, ja nisam dao pažnje toliko kućištu, tako da ne bi imali taj osjećaj kad bi snimao. I evo, približamo se kraju. Ne uđu za malo. Aj, sad još da me prestigne. Na kraju. Ništa, to je to za ovaj klip. Jeste da sam malo pričao, ali ovoj igrici nije stil pucačkih igrica i tih stvari. Znači, nema nešto mnogo se govori. Eto. Znate da je teška, da je prelepa, znate ko je izbacio, subscribe, share, like, obavezno, vidimo se.